Pa mislim da su i momci zaslužili. Nema šta, stvarno ono što kaže obitavamo u nekim teškim uslovima i nije ni njima lako. Moramo i njih da razumemo. Ali opet ponavljam, ja stvarno mislim da će oni sutra izaći na teren i da će biti pravi. Ovo, što se tiče matematike, nema matematike, nego sve treba da dobijemo, sve četiri utakmice da dobijemo kući. Vrlo prosto. Pardon, već sutra, ja sam rekao tri, četiri, da, ova Vršac. Rekao, tako je. Da. Već sutra je prva finalna utakmica za nas. I stvarno bi želeo da sutra izgledamo kao tim, da izgledamo muški na terenu. I opet ponavljam, samo da važnost utakmice momcima ne sveže ruke i da sutra budu, a ja verujem u njih da će biti pravi. Nije ni malo laka utakmica. Aleksinac je u uspunu forme, to su pokazali po svim rezultatima. Od promene trenera igraju odlično. Doduše, eto jedan mali lokalni derbi, pa i to da nam bude motiv više, a motiva ne bi trebalo da nam fali sutra, tako da oni ovdje igraju na biti ili ne biti, kao finale svjetskog prvenstva. Uvek igraju tako. Ono što je jako bitno u cijeloj stvari, to je, što si govorio i do sada, da se više ne pita da li je neko u formi ili nije, nego da li je zdravi ili nije, da li ga uhvatila korona ili ne. Tako je, tako je. Kakva situacija kod tebe, da li se svi oporavili? Pa ova dva igrača su nam tek izašla, da kažem tako, iz korone. To je u pitanju, ajde da nazovem, jedan trening, to ne može se nazove ni trening. E, to je sad već, to nije do nas, to je više do... To je sad, mislim, nije ni medicina. Svako reaguje drugačije. Svaki čovjek i svaki organizam reaguje drugačije. I sad ćemo vidjeti od njih dvojice kome koliko treba da se vrati. Ne verujem da će nijedan od njih biti u subotu u sastavu, jer stvarno posle dve i po nedelje bilo bi besmisleno da je posle jednog treninga, ja lično ne verujem da ću da ih stavljam u vatru, jer ipak mislim da im treba malo vremena da se vrate. Jel će biti na klupi? Ne verujem. To je veliki hendikep, ali ajde da to ne otvoramo, jer ti si lepo rekao. No nema šta, to je to. Oni koji su tu, izaći na teren i daći svoj maksimum. To je to. Vrlo prosto. Ja sam brinuo, s obzirom da Đukan imao neke probleme zdravstvene ranije. Ono što je važno, pitam... Hvala Bogu, svi pregledi i Đukan i Furi su obavili preglede. Što tiče s te medicinske strane, sve u najboljem redu. Hvala Bogu. Nisam stavio ko s kim sve do kraja igra, ali računice postoje, ti ne dozvoljavaš da se bavite računicama. Ako dobijemo sve četiri kuće... Ostajemo u ligi. Hvala ti lepo. Vidimo se sutra. Hvala vam. Nadam se da ćemo se radujemo i da ćemo sutra uveče moći da se raspevam ponovo. Hoćete. Ajde, srećno. Hvala vam.